Ono što je jako bitno, najveći rizici su vršnjačko nasilje, narušavanje javnog reda i mira u vidu vandalizma i nasilje u porodicama. Dakle, to su tri vida koje možemo da istaknemo da su oblik i način ugrožavanja bezbednosti građana i njihove imovine. Postoje i neki drugi, ali nisu toliko istaknuti i jesu bitni, ali nisu možda prioriteti. Nakon usvajanja strategije radit ćemo akcijne planove na osnovu kojih ćemo dalje preduzimati određene mere. Ja ću samo reći da se građani Pirota uglavnom osjećaju bezbedni, to je 82%. Ono što je mene iznenadilo, vršnjačko nasilje, gde se najčešće odvija, u školama 58% i plus neki neopredeljeni, znači to je nekih blizu 70% učenika kaže da se to odvija u školama. Ja sam lično mislio da je to nekde na javnim mestima, na ulici, u nekim kafićima, međutim, mene jeste iznenadilo to da se zapravo najviše to odvija u škola, u školskom dvorištu, u hodnicima, u učionicama i tako dalje i tako dalje. Ono što smo možda zaključili iz celog priče jeste, ajde da ne kritikujemo školu, nego najviše kritikovati. Nego dajte da damo podršku školama da one uzmu veliko učešće i da otvorenije i direktnije i sa više snage i volje, entuzijazma krenu u rešavanju tih problema u skladu sa svojim nadležnostima. Ne treba govoriti o tome da li ima više ili manje nasilja, škole preduzimaju odgovarajuće mere, ali hajde da mi ostali koji nismo direktno vezani za prosvetne ustanove, damo podršku školama time što ćemo na odgovarajući način učestvovati u tome da se suzbija vršnjačko nasilje. Nasilje u porodici je veoma delikatno jer je ono teško prodati to kako se, šta se odvija u četiri zida i kako i na koji način neko može da prijavi nasilje u porodici i kako i na koji način može to da se rešava. To je vrlo problematično i to najbolje znaju ove institucije koje se bave tim problemima. Ali, kažem, ovde se opet radi o podršci kako ohrabriti ljude da ako preživljavaju i doživljavaju i preživljavaju nasilje u porodici, kako ih podržati, dati im tu podršku, da budu hrabri i odlučni, da preduzimaju neke mere u skladu sa zakonom. To je naše mesto i naša uloga i, rekao sam, vandalizam, narušavanje javnog reda i mira, imamo prilike i sami da vidimo da se često javna imovina uništava i to uglavnom od maloletnika u nekim noćnim satima tokom vikenda i to je ono što se često dešava i za to smo imali primere putem lokalnih medija da čujemo, a neko neposredno i da vidi, a da ne sme da reaguje jer može posledica da bude loša po same one ljude koji to vide, prate itd. Mi smo imali, da ja sad previše ne širim ovu priču, možemo uvek kasnije da pričamo o svim detaljima. Pomenuo sam i migrantsku krizu. Ja sam kažem ono što me iznenadilo u celoj priči, jest da ja sam mislio da će ljudi imati negativan i odbojan stav prema migrantima. Znači, u većini slučajeva nije tako. Znači, ili su blagonakloni, ili nisu toliko zainteresovani da ih to se nešto posebno ne tiče. Koliko je ljudi komunicirano na bilo koji način sa migrantima? Oko 20%. Kada pitate tih 20% koji su komunicirali, mislim da je 80 ili 90% ljudi zadovoljno komunikacijom sa migrantima. Niko nije rekao, ili vrlo mali broj je rekao da ima negativno iskustvo sa njima. Tako da, eto, to mi je jedno prijatno iznenađenje u celoj priči. Grad Pirot izdvaja 430.000 dinara, što do sada još uvijek nije dovoljno, ali još uvijek nemamo dovoljno projekata i nemamo dovoljno ideja koje bismo realizovali. Mi imamo ideje, ali nemamo konkretne rešenja koje treba finansirati. Policijska uprava Pirot ima određene projekte koje finansiramo. Očekujemo da i udruženja građana koje će se baviti konkretnim problematikama, da i oni učestvuju i da budu finansirani od strane grada Pirota, Saveta za bezbednost, na tim poslovima koji su bitni za bezbednost građana. Finansirali smo i Zavod za javno zdravlje oko toga protiv narkomanije, kako
kako obučiti prosvetne radnike da oni znaju da prepoznaju đake koji konzumiraju narkotike i bave se nekim drugim vidovima zavisnosti.